Poštovani gledalci, moj zagovornik u nastavku emisije gospodin Nikola Jovanović, zamenik šefa odborničke grupe Saveza Srbije u Skupštini grada Beograda i potpredsednik Narodne stranke, a broj telefona na koji nam se vi možete javiti je 011-415-9800. Dobro jutro, gospodine Jovanoviću, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako ste? Pa borbeno. Traje borba za bolji Beograd, za bolju Srbiju. Tako da došao sam o tome da pričamo danas. Ja jedva čekam da na moje pitanje kako ste dobijem neki drugačiji odgovor. Hoće li to možda u skorije vreme pa biti? Pa mislim da ću dok sam živ ostati borben. Nadam se da će biti rezultata i da će građani osjetiti efekat ne samo mog rada, nego rada Narodne stranke, Saveza za Srbiju, čitave opozicije. Efekata već ima naravno premalo da bi bili zadovoljni, tako da borba se nastavlja. U skladu sa borbom i sa svim što opozicija radi u ovom trenutku je i protest u subotu u 18 časova, je li tako, ispred? Jeste. Za subotu je planirana protestna šetnja protiv nasilja u Srbiji, protiv političkog nasilja, protiv fizičkog nasilja, protiv ugrožavanja bezbednosti ne samo javnih delatnika, već i običnih ljudi. Tako da je to jedan građanski, da kažem, protest. Ne organizuju ga stranke, neće biti stranačkih obeležja. Ja koristim priliku da pozovem ljude da se okupimo na platou ispred Filozofskog fakulteta u 18 časova i onda ćemo napraviti jednu šetnju upravo, kažem, sa ovom namerom. Da kažemo, možemo imati među sobom i u opoziciji i prema režimu političke razlike, ali moramo se složiti oko jedne stvari. U Srbiji se stvari ne smeju rešavati nasiljem, u Srbiji ne sme biti jednoumlje, u Srbiji ne može biti predsjednik Srbije božanstvo, a svi ostali niža bića, to nije dobro, to nije zdravo, to unosi nestabilnost, nesigurnost, to se svaljuje na grbaču običnih ljudi, takva idolatrija, takva politika i želimo da kažemo, ajmo da budemo normalna država i da neke političke razlike, nesuglasice rešamo mir. Eto, to je poenta skupa, znači on je građanski i pozivam sve Beograđane i sve građane Srbije koji su u mogućnosti da iskažu protest protiv nasilja prisustvom na tom skupu i jednom šetnjom koja će proći centrom grada. Da, u Kruševcu je bio takođe jedan skup, je li tako, nedavno povodom napada na gospodina Borka Stefanovića. Neposredni povod je bio i povod neposredni se nije promenio, samo je sada još širi, a to je napad na jednog opozicionog prvaka Borka Stefanovića, koji je napadnut sa leđa metalnim predmetom. Nanešene su mu teške telesne povrede. Svako tužilaštvo u slobodnoj, uređenoj zemlji bi to kvalifikovalo kao pokušaj ubistva. To je kvalifikovano kao učestvovanje u tuči, što je besmisleno. Čak je prebijen jedan policajac u civilu, što je vlast pokušala da objasni da je time da navodno eto, policija je pokušala da zaštiti opoziciju. To jeste tačno, ali problem je dublji. To je nešto neobično, ja se izvinjam. To je nešto što je normalno, ali Tamara, nešto što nije normalno, to je da su ti batinaši, koji su jedna partijska SA vojska SNS-a, prebili policajca. Znači, mi, nažalost, živimo u državi gde te grupe kriminalaca, batinaša, huligana, navijača se koriste od strane vladajuće partije i više se ne libe da tuku pripadnike vojske i policije. Tako da je to jedna ljaga ne samo na politički život u Srbiji, već i na policiju. Jer su počeli njih da tuku samo zato što žele da rade svoj posao. Da, nije li to poslednje što jedna država može da doživi? Pa ne bih da mračim, ali to je definitivno jedan simptom toga da smo pali na niske grane i da nešto mora da se menja da se ne bi, da kažem, desile i mnogo ozbiljnije stvari koje niko ne želi. Imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Htela sam da slušam vas stalno, redovno pratim vas, da vas pozdravim. Zovem iz okoline Kruševca, da vas pozdravim, da lepo vodite program, da dovodite goste dobre, ali htela sam da pitam ovog opozicionara. Gospodine Jovanoviće, jel? Da oni ne iznesu nešto što bi narod znao da oni imaju neki program. Oni su prevareni 1000 puta. Mi smo prevareni narod. Ova vlast je nešto obećala, nešto ispunila. A
ali vi ne obećavate ništa, molim vas lepo. Ja vas pitam, zašto vi ne bavite se programom za ovaj narod? Zašto vi samo vratite ovu vlast i ovog predsjednika? Dobro. Mi vidimo kakav je predsjednik. Narod se ne može prevariti. I toliko sam htjela da vam kažem da morate neki program da pokažete da. Narodu. Dobro, sad već ponavljamo priču. Hvala što ste se javili. Zašto ne prezentujete program, a samo pričate protiv ove vlasti? Gospođa je potpuno u pravu. Naravno da opozicija treba da predstavlja program. Nažalost, jako je malo mesta gdje možemo da ga predstavimo. Inače, ne znam da li je gospođa upoznata. Mi smo, posljednji izbori su bili u Beogradu. Ja sam lično predstavio 60 mera za unapređenje života Beograđana. Narodna stranka ima sveobuhvatan program za obnovu Srbije. Savez za Srbiju se složio oko 30 programskih tačaka. Nažalost, malo je mjesta gdje mi to možemo da objasnimo ljudima. Dobro. A naš program je jednostavan. Ajmo da strateške resurse i strateške firme zadržimo u vlasništvu Srbije. Da profit koji se pravi se ne iznosi iz zemlje i da od njega mogu imati koristi svi građani Srbije. Tu mislim na PKB, na aerodrom Beograd, na mnoge druge strateške firme, na EPS. Mi smo, za razliku od ove vlasti, protiv privatizacije EPS-a. Zatim, mi kažemo, ako je potrebno neke strateške investitore iz sveta dovesti kroz subvencije, ajmo Tamara da ih obavežemo da daju minimum 350 evra za srpske radnike ovde. A ako ne žele da iz tih silnih subvencija koje im država daje, daju tolike plate, onda nam ne trebaju. Onda ćemo te subvencije da usmerimo u domaće preduzetnike, u poljoprivredu. Subvencije po hektaru u Srbiji su smanjene 4 puta od kad je došla ova vlast. Ajmo da investiramo u energetiku, u poljoprivredu. Ajmo da naše reke ne stavljamo u cevi gde tajkuni prave mini hidrocentrale kroz koje se pere novac i koje proizvode struju bukvalno za jedan trolejbus. Ajmo da naše reke koristimo za razvoj turizma, poljoprivrede, navodnjavanje. Znači, mi imamo puno predloga. U Beogradu sam pričao. Kako ćete sprečiti odlazak mladih ljudi? Ajmo da oživimo luku, ajmo da gradimo industrijske zone, ajmo da ne izbacujemo železnicu iz centra grada, da Beograd bude grad velikog biznisa. Zašto ne i turizma, ali ne možemo se samo turizma izdržavati. Beograd se uvijek izdržava od trgovine, od industrije. Toga sad više nema. Zalažemo se za obavezno srednjoškolsko obrazovanje, ali da država daje subvencije, odnosno stipendije roditeljima koji ne mogu da sami izdržavaju svoju decu kroz srednju školu i fakultete. Da valorizujemo i vrednujemo obrazovanje, rad, trud, zasluge, a ne da ljudi kupuju diplome i da zauzimaju mesta onima koji pošteno studiraju ili završavaju neke škole. Nije sramota nemati diplomu fakulteta, sramota je kupiti je. I sramota je zaposliti one koji kupuju diplome umjesto onih koji vredno rade. Takav sistem vrednosti u Srbiji želim. U tome je stvar, Tamara. Da, ali imamo zamenu sistema vrednosti, očigledno. I ja jedva čekam. Sada postaje normalno, naravno, to čemu vi govorite. Mi smo se zalagali da se formira beogradska policija, da iskorenimo kriminal iz Beograda, da u svakoj školi budeš školski policajac, da se uvede video nadzor povezan u realnom vremenu sa MUP-om, da postoji medicinski radnik u svakoj školi, da daje savete da se nađe deci kroz razne probleme, i psihološke i medicinske. Nažalost, nisam imao priliku da to govorim na javnom servisu, koji je uzurpiran. Tako da ja hoću da kažem, gospođi, mene Vučić uopšte ne zanima. Dobro. Uopšte me ne zanima. On je na vlasti 7 godina. Od kad je na vlasti, Srbija ima prosečno rast društvenog proizvoda 1% godišnje. To je najslabiji rezultat u Srbiji. Taj čovjek nema ideje, mene on ne zanima. Ja želim da govorim o Srbiji posle Vučića, jer ovako očigledno ne ide. Gospođa, ne znam da li je penzioner,
Mi se zalažemo da ono što je oteto od penzionera se pretvori, Tamara, u javni dug i da se postepeno kao stara devizna štednja vraća penzionerima. Da se penzije usklađuju dva puta godišnje u skladu sa inflacijom i ekonomskim rastom. Danas se, godinama se penzije ne usklađuju, stagniraju. Čak i one koje nisu oduzimane stagniraju. Što je isto vrsta poreza na najsiromašnije penzionere. Jasno, da čujemo šta kažu građani. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ja sam i u vašoj emisiji ranije govorio. Umesto da Beograd i Srbija plaćaju gondolu 15 miliona evra, dajte da nađemo za to privatnog investitora, ako je vlast u pravu da je to isplativa investicija. Pa nek se bave onda privatnici, nek ulažu. A tih 15 miliona evra dajte da damo za besplatne udžbenike. Ja imam dve ćerke, koliki su troškovi udžbenika za osnovnu, srednju školu? Umesto gondole dajte da finansiramo besplatne udžbenike, da grad to plaća za sve Beograđane. Ja bih volio da taj metod bude i u Srbiji. A ako je gondola isplativa, nek nađu privatnog investitora. Nema problema, nek se gradi i ona. Jasno. Dobro jutro. Dobro jutro. Alo. Dobro jutro, programu ste, izvalite. Dobro jutro. Ja sam htjela da kažem, ovo najgora vlada, nikada gori diktator nije bio nego sada. Ja sam radila 35 godina pošteno, uzeo mi je penziju, sin nezaposlen, dva unuka napuštaju, 50.000 godišnje napušta Beograd, sve oni sposobni ljudi, završili su fakultet, ovdje posla nema, samo po partijskoj liniji. Nikada gore nije bilo. Nek mi vrati moju penziju koju mi uzeo. Sram ga bilo. Hvala vam najlepša. Hvala vama što ste se javili. Slika Srbije, odnosno zvuk u ovom trenutku. Pa dobro, ali opet kažem, moramo da pričamo neke stvari. Evo, gospođa me zaista inspirisala i možda ovo malo medijskog prostora što imamo treba da koristimo da govorimo o programskim stvarima. Evo, Tamara, na primjer, u grejanje u Beogradu najskuplje u čitavoj Evropi. Dobro. Gotovo 120 dinara po kvadratnom metru. I u ostatku Srbije je jako skupo. Od 2014. veliki gradovi se greju na gas. Cena gasa na svjetskom tržištu pala 3 puta. A grejanje u Beogradu i ostalim velikim gradovima ne da nije pojeftinilo, nego je čak poskupilo 2015. godine. Mi se zalažemo da se cena grejanja koriguje u skladu sa cenom gasa i da u tom smislu grejanje bude jeftinije, a da onima kojima je skupo centralno grejanje se omogući da se odjave bez dodatnih troškova. Tako da, eto, to vam je jedan konkretan predlog. Grejanja je jedna od najvažnijih stavki u budžetu svakog čoveka u velikim gradovima u Srbiji. Jasno. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Zovem iz Pančeva. Lepo. Samo da vas pohvalim kao voditeljku, to je lokal patriot. Ponosna sam što ste Pančevka. Lepo. I jako profesionalno radite posao. To je utisak od prošle nedelje. Dobro, dobro. Hvala. Samo bih da kažem, opozicija se ujedinila sada i ne bi volela, izdajnik ne znači izdati Srbiju. Najveće patriotstvo jeste da se sada izda ova vlast. Dobro. I da malo jače opozicija, malo oštrije. Nemojte da se zamajavate svakodnevnim stvarima i nemojte da se hvatate za svaku reč od vlasti i botova. Vi radite vaš posao. Dobro, imate neko pitanje za gospodina Jovanovića, nešto konkretno? Ili se ovo bio samo savjet? Pa, savjet samo. Hvala. Dobro, hvala vama što ste. Ja se sa gospođom slažem. Ne treba da komentarišemo svaki dan šta predsjednik priča. On ima neki svoj reality politički gdje pokušava da ubedi
građane Srbije i svoje biračko telo da život nije ono što im se dešava, da je život ono što prikazuje Pink i Happy. Tako da to je već velikom broju ljudi jasno zašto on mora da im se non stop obraća, da im priča te bajke. On je osvedočeni lažov i slažem se da ne treba da ga previše komentarišemo. Gospođa je u pravu, suštinske stvari su, oni rasprodaju Srbiju. Dobro. Oni su, Tamara, profitabilan strateški objekat. Aerodrom Srbije. Dali strancima. Da stranci izlače profit i da povećavaju taksu kroz koju će da se oni naplate na teret građana Beograda i Srbije. Oni su dali preradu otpada u Beogradu strancima. Prerada otpad se svugde u svetu smatra za resurs. I prerada otpada donosi novac. Iz toga se proizvode razne stvari, između ostalog toplotna električna energija. U našem slučaju to što se proizvede energija je vlasništvo stranac proizvedena iz otpada, našeg otpada, onda moramo da je otkupujemo po većoj ceni i da svake godine uplaćujemo 38 miliona evra fiksno njima iz budžeta Beograda. Pa zašto je to onda neko uradio? Sad je jedno vrlo logično pitanje. Pa da bi na tom velikom poslu uzeli proviziju. Da bi uzeli proviziju. I da bi verovatno strani koncesionar sa nekim njihovim lokalnim partnerima ušao u biznis. Ali u svakom slučaju to je ugovor bio težak milijardu evra. Tvrdim da su silne provizije na tome date. To mogu da indirektno dokažem jer nema ekonomske računice. Nema studije izvodljivosti. Nema logike. Znači, zaključujem da je tu pojedinačni interes odneo prevagu nad javnim. Jer javnog nema. Dobro, da čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Žela da pozdravim sve u studiju. Dobro, hvala. Da postavim pitanje gospodinu Jovanoviću. Izvolite. Na koji način, u stvari, kako će penzioneri imati koristi od toga što će da se penzije koje su oduzete pretvore u javni dug? Znači, kad umru, onda će, ne znam ja šta se uraditi sa tim. A drugo, svaka pravna država koja zaključi neki ugovor, sledeća vlast treba da nastavi taj ugovor, pa ne znam na koji način će povratiti sve ono što je dato stranim investitorima. Dobro. I iz kojih izvora misli da da besplatne udžbenike ako je Srbija u dugovima? Dobro. Pa evo iz gondole. Dobro, konkretna pitanja. Uvođenje besplatnih udžbenika za osnovne škole u čitavom Beogradu bi koštalo 15 miliona evra. Dobro, u poređenju sa gondolom. Čak i manje. Dobro. To je identična cena onoj koju mi želimo da damo za gondolu, zapravo ova vlast. Ja opet kažem, nemam ništa protiv te gondole ako će ona da dovede neke turiste. Ali Goran Vesić i Rasim Ljajić su rekli, tvrdimo, garantujemo, da se ona isplaćuje za 6 godina. Pa objasnite to privatnim investitorima. Ako je to zaista tako, pa svako ko ima novca u zemlji i inostranstvu će požuriti da je investira. Nemojte ubeđivati građane preko Pinka i Happy-a. Ubedite ozbiljne biznismene. Pa ako vam oni veruju, a ja tvrdim da im niko ne veruje, ali ako im veruju, uložit će novac. A taj novac iz gradske kase i republičke kase dajte za besplatne udžbenike. Evo jedan jednostavan predlog. Drugo, javni dug znači da penzioneri dobijaju hartije od vrednosti odmah. Što znači da te hartije od vrednosti gde piše država im duguje na račun uzetih penzija toliko i toliko, mogu da odmah preprodaju. Ako ne sačekaju rok dospeća, dobit će verovatno nešto manje. Ali odmah mogu da unovče hartiju od vrednosti. Tako da niko ne mora da čeka da se, ne daj Bože, nešto desi. Hartije od vrednosti odmah može da se trguje sa njim. Dobro, i kako ćete raskinuti ugovore koje ova vlada potpiše? Tamara, ugovor je važeći. Dobro. Ukoliko postoji jednakost davanja.
odnosno jednakost prestacija. Ukoliko sam ja dao mnogo, a vi ništa, taj ugovor je nevažeći i može da se obori na svakom sudu, na svakoj arbitraži. Ne možete mi reći, molim vas, da je ugovor o prodaji PKB-a ugovor. To nije ugovor, gospođo, to je kriminal. Tender je bio namešten, javio se samo jedan ponuđač za identičnu cenu koja je ponuđena, znači da je znao da neće biti drugih ponuđača, a ta cena je 105 miliona evra za čitav PKB za 17.000 hektara najplodnijeg zemljišta u neposrednoj okolini centra Beograda, gde je hektar vredio 10 do 15.000 evra. Kad se oduzmu cene otpremnina koje će biti date radnicima PKB-a, oni su prodali hektar za 2.000 evra. A da ne govorim o kanalima, o mehanizaciji, o stočnom fondu, o drugim stvarima. Znači, to je pljačka. I sad oni nas ubeđuju, to je ugovor, a platili su PKB. PKB po njima vredi duplo manje od Kopernikusa. Pa to je sumrak mozga. O Kopernikusu nešto kasnije. Hajde da uključimo gledalce. Dobro jutro. Je li to ugovor? To je pljačka. Dobro jutro. Dobar dan. Ovdje Gorica se Karaburme, danas i juče sam baš onako loše. Puno vas pozdravljam zaista i ovo je jedina televizija gdje zaista neko drugi može da dođe. Od jutros, pošto sam se rano probudila, gospodin neki Srđan Milojević je kupio Kopernikus, prvosrpski itd. Ne znam, pošto određene ljude izuzetno cenim, kao i gospodina Nikola Jovanovića, ne zato što je on tu, strašno bih voljela kada ne bi bilo ovog medijskog mraka, pa da može neko od običnih građana da se pojavi na RTS-u, na primjer, ne samo kod vas, naravno, međutim, to nije moguće. Dobro, može pitanje, Gorice, ja se izvinjam. Moje pitanje je sljedeće. Ja ne želim nikog da pocenim daleko toga, a kamoli jedan narod. Ali ako jedna osoba, ne jedna samo, znači ne više, a da ne govorim što ima i više, jer čovjek je takav glumac, da je bio glumac, on bi uzeo pare. Mislim, naravno, na Aleksandra Vučića i celu kompaniju. Pitanje? Ali sada pitanje je, neka razmisli, pošto je vrlo inteligentan i pametan čovek, i Vuk Jeremić, i Nikola Jovanović, i Siniša Kovačević, da ne ređem, neka uzmu jedan dan, ako je to moguće, zbog obilnog posla koji imaju i obilazeći gradove, ali umeđu vremenu, kad odmorni, neka razmisle da li je bolje bojkovati izbore, pa da vidimo ko bi izašao, izašli bi samo naravno njegovi naprednjaci, oni plaćeni koji imaju eto po 3000 dinara i oni, dobro. Ili, jer stvarno medijski mrak je najopasnija stavka za bilo koji narod. Evo, dobro, hvala što ste se javili, Gorice. Nažalost, nemamo baš mnogo vremena. Da li je bojkot dobra opcija? Bojkot izbora, recimo. Pa Savez za Srbiju bojkotuje tri lokalna izbora u decembru, zato što su nezakoniti. Tamo je SNS imao većinu, skupština opština su radile i onda je neko procenio, ajte da isprovociramo još nekoliko lokalnih izbora. Nije ispoštovan rok da se izabere nova vlast, mada aktualna vlast ima većinu, i nije ispoštovan rok u okviru koga su ti izbori raspisani. I mi smo odlučili da te nezakonite izbore bojkotujemo, da ne učestvujemo, da ne dajemo legitimitet i ne učestvujemo u nezakonitim radnjama. Učestvujemo na izborima u Lučanima zato što su to redovni izbori i zato što kao Savez za Srbiju smo dugovali građanima pokušaj da se borimo i tim nekim redovnim putem. Naravno, nemajući iluzija da će biti prevara, nasilja, pritisaka, to se već dešava, mi to dokumentujemo. Kada se ti
izbori završe, ja sumnjam da će biti regularni, već sada ima naznaka da neće, mi ćemo da podvučemo crtu i ako zaključak bude jednoglasan, a mislim da će biti, onda ćemo dobro razmisliti i ja mislim da ćemo bojkotovati dalje lokalne izbore dok se neki naši izborni zahtevi ne ispoštuju. Tako da bojkot ostaje na stolu, ali u Lučanima su redovni izbori, prvi koji dolaze od kada je formiran savet i dugovali smo i sebi i građanima pokušaj da se borimo tim redovnim putem. Da niko ne može da kaže niste ni pokušali. Ali nemam iluzija, u ostalom vidjet ćemo. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, programu ste. Evo, ja ću pokušati još jednom. Dobro jutro. Ništa. Gospodine Ivanoviću, da li je bojkot rada parlamenta možda neka opcija, obzirom na to da je i rad parlamenta onako prilično diskutabilan u ovom trenutku? Pa jeste, jeste. Treba da zauzmemo jedinstven stav ova autentična opozicija u Republičkom parlamentu. Mislim da to mora da ostane legitimna opcija i pravo da vam kažem, eto, videli smo pogotovo posljednjih dana potpuno obesmišljavanje rada parlamenta gde se čak ne dozvoljava u njemu ni rasprava o budžetu. To je najvažniji zakon, to je najvažniji akt posle Ustava u svakoj državi i vidimo da su ga provukli sa još 60 ostalih zakona, pa su opet podnosili svoje fantomske amandmane da bi i to malo vremena što ima opozicija pojeli. Tako da ja zaista ne vidim puno smisla u takvom radu parlamenta. Opozicija je pokušala da govori o suštini, da malo radikalizuje situaciju u parlamentu, da ih pred građanima razotkrije, da ih optuži za urušavanje institucija, za onemogućavanje ljudi da saznaju gde će se njihov novac trošiti sledeće godine. Tako da je i tenzija u parlamentu posljednjih dana povećana, ali morat će se podvući crta i ja mislim da u nekom momentu, ukoliko se stvar ne popravi, i treba bojkotovati Republički parlament. Dobro, imamo neko telefonske veze. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Poštovanje i vama i vašem gostu. Izvolite. Ja bih htjela samo mladog gospodina da pitam. Dobro, gospodin se zove Nikola Jovanović. Znači, mi sve vreme zovem iz Novog Sada. Dobro. Vam kažem. Sve vreme slušam i pazite, smatram da je sasvim normalno da svaka vlast ima jednu konstruktivnu opoziciju. Ono što ja kao građanin, kao običan građanin primećujem, da trenutna opozicija nije konstruktivna. Ono što vidim na Skupštini me strašno uznemirava, razumete, mene kao građanku ove zemlje. I ne čujem apsolutno na koji način se opozicija izjašnjava u ovim teškim trenucima o Kosovu i Metohiji, koja nam je i ljudima koji se tamo nalaze u getu. Znači, ne čujem jednu reč. Čujem iz parlamenta pretnje o nemirima na ulicama zemlje gde će se još više pogoršati. Ja shvatam i razumem opoziciju i verujem u opoziciju. Ali u opoziciju vlasti, ali ne u opoziciju pravi. Dobro. Sada ćete čuti reč o Kosovu i Metohiji. Pa ovo što je gospođa rekla na kraju, ja se slažem. Opozicija i Narodna stranka i Savez za Srbiju jesu opozicija jednoj štetočinskoj vlasti koja rasprodaje državnu imovinu i izdaje nacionalne interese. Nikako državi. Mi branimo državu od štetočinske vlasti time što kažemo ajte da taj PKB bude vlasništvo svih građana Beograda, na primjer. Da svi građani Beograda budu mali akcionari PKB-a. Mi branimo državu tako što kažemo dajte da mi upravljamo svojim aerodromom, svojim rudnim bogatstvima, svojim rekama. Mi branimo državu. Mi i Narodna stranka i Savez za Srbiju je rekao Kosovo jeste deo Srbije i mora da se poštuje i Ustav Srbije i međunarodne rezolucije. I to nije sporno. Mi hoćemo dijalog sa kosovskim Albancima.
Hoćemo da vidimo da normalizujemo odnose sa njima. Ali ne tako što ćemo im dati sve, a da se odreknemo i formalne suverenosti nad Kosovom i Metohijom. Pa upravo, hteo bih da naglasim dve stvari. Dobro. Režim je taj koji podstiče tenzije. Režim je taj koji preti ratom, kako na Kosovu, tako i u čitavoj Srbiji. Režim sprovodi nasilje nad opozicijom. Režim sprovodi nasilje tako što primorava ljude kako da glasaju, kako da misle. Kada dođu na skup vladajuće stranke, trpa ih u autobuse, da ne kažem kao šta. Režim pritiska običnog čoveka kada ubeđuje strane investitore da daju što manju platu, da Srbija bude zemlja jeftine radne snage. Kada se otpuštaju ljudi koji ne glasaju za njih. Kada se zapošljavaju samo oni sa partijskom knjižicom. To je nasilje režima nad sopstvenim narodom. U parlamentu, uvažena gospođo, oni su onemogućili raspravu o budžetu. Pa to je suština. Oni sprovode nasilje nad opozicijom u parlamentu. Opozicija ne preti nasiljem, naprotiv. Naprotiv, mi smo ti koji smirujemo situaciju, koji želimo povratak normalnosti, koji kažemo ljudi, dajte da razgovaramo u parlamentu, da ne budu tenzije u društvu. Dajte na javnom servisu da suočavamo argumente, ne da se prenose tenzije na obične ljude. Mi smo ti koji državu, da kažem, čuvaju od tih štetočina i agresivaca. Pa oni su našu državu ugurali u rat i dok je bilo NATO bombardovanje 90. godina dobijali stanove od te iste države. O čemu pričamo? Pa oni siluju Srbiju. Oni siluju Srbiju. U krajnju ruku, oni sada, uvažena gospođa, dok nije došla ova vlast, na sudu u Kosovskoj Mitrovici se vila srpska trobojka, srpska zastava. Izbori na severu Kosova su se sprovodili po zakonu Srbije. Sudovi, policija je radila pod zakonima Srbije i bila deo srpskog sistema. Oni su se toga odrekli. I sad se bore da to što su im dali vrate. Pa to je besmisleno. Kakva je to strategija? Kakva je to logika? I naravno, ono što oni žele, to je da potpišu taj nazovi sporazum o normalizaciji ili razgraničenju, gde će eventualno deo Kosova ili deo severa Kosova ostati pod formalnom nadležnošću Srbije. Oni će ogroman ostatak Kosova priznati kao nezavisnu državu, time predati sva rudna bogatstva, većinu kulturnih spomenika kosovskim Albancima i još ih častiti takozvanom Preševskom dolinom. I mi kad se suprotstavimo tome, mi napadamo državu. Ne, mi branimo državu od njih. Jasno. Dobro jutro. Dobro. Poštovanje, samo malo glasnije budite, molim vas. Da. U programu ste, izvolite. Da, ja slušam ove vaše sagovornike i moje pitanje je za njih šta oni planiraju da urade u budućnosti, nego samo da ruše Vučića i režim neki i šta ja znam, a nikakve ideje nema o njima. Šta bi oni to bolje radili? Šta vas konkretno zanima? Ajmo da budemo konkretni. Malo čas smo pričali o nekim merama. Konkretno me zanima dokle će ti huligani koji su uništili ovu državu da dalje obmanjuju ovaj narod. Dobro. Hvala što ste se javili. Hoćete da govorite? Pa hvala na pitanju. Ja bih samo da podsjetim uvaženog gledalca da se ja bavim politikom godinu dana. Tako da i da sam hteo, nisam mogao ništa da uništim. A i u Narodnoj stranci nema nikoga koji je učestvovao u pljačkaškim privatizacijama u Srbiji. Čak nisu učestvovali ni u kakvim privatizacijama.
Uvaženi gledalac verovatno misli na perjanicu Agencije za privatizaciju iz dosovske vlasti Sinišu Malog, ali moram da ga podsjetim da je on sad ministar finansija SNS. Možda uvaženi gledalac misli na perjanicu dosovske vlasti koja je uništila Crvenu zvezdu, to je Goran Vesić. Ali on je sad zamenik gradonačelnika sa podrškom SNS-a, član predsjedništva SNS. Možda uvaženi gledalac misli na savjetnika za privatizaciju i energetiku gospodina Labusa, ali to je Zorana Mihajlović. Ona je sada ministar energetike u vladi SNS i tako dalje, i tako dalje. Svi ti huligani koji su pljačkali Srbiju su sada u SNS-u. Ne znam da li je ono obavešteno tome. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vas, Tamara, i da vas pohvalim da uvek podstičete goste da odgovaraju na pitanja i komentare gledalaca, što ste uradili kad je bila Marinika Tepić. Dobro. Hoću da pozdravim i vaše gosta Nikolu Jovanovića, koja imala sam čast da ga lično upoznam dajući potpise po određenim stvarima i prisustvujući određenim tribinama, i da kažem da su stvarno izuzetni, možda je to moje, da kažem, subjektivno mišljenje, međutim, hoću da kažem da kao deo ovog naroda i kao deo penzionera imam pravo da kažem i njemu i svim iz opozicije, prave opozicije, da ovim pristalicama ovog režima oni ne mogu nikako da dokažu da ovaj režim radi loše i da su oni ti koji će popraviti stvari. A evo iz kojeg razloga? Zato što prosto imam osjećaj kao da su njihovi mozgovi isprani, kao penzioner govorim za svoje vršnjake, kao da su isprani i sa predlozima. Opozicija se ubi od davanja predloga, od davanja predloga, od objašnjavanja na koji način može da se dođe do para za ovo i ono, da se ne krade, da se narodu poboljša standard. To njima ne možete da dokažete i smatram da svaki po zakonu raspisani izbori bilo gde ne treba da bojkotujete bez obzira na rezultate i ne treba više da svoje predloge dajete pa da njih primorate da nešto dobro urade, i na taj način vi u stvari eliminišete sebe kao nekog ko je u stanju da za ovaj nešto dobro uradi. Eto, to je moje neko mišljenje i da li se vi sa tim slažete? Nisam za bojkot, treba se boriti, čak nisam za bojkot ni u Skupštini, gde oni pokazuju samo svoje prljavo lice. Dobro, hvala što ste se javili, nemamo još mnogo vremena. Da li ste saglasni sa gospođom? Pa sa gospođom, prvo da se zahvalim na jako lepim rečima, i u principu osjećam šta ona kaže i vidim da smo na istoj telesnoj dužini. Doduše, sa dve stvari se ne slažem u potpunosti. Mislim da je dužnost opozicije da iznosi predloge i da daje, kad je to moguće, konstruktivnu kritiku. Ja sam, na primjer, kritikovao gradsku vlast kada je krenulo reketiranje i prebijanje ljudi po centralnim beogradskim kafićima, pa kad su mi isključivali mikrofon, nakon toga je ta banda na čelu sa onim Bjelivukom uhapšena. Takođe, obećavali su od 2015. novu školu u Leštanu. Slagali su ljude, lagali su i godinama. Mi smo otišli, ja i nekoliko odbornika, snimili smo tamo lokaciju, dali izjavu, žestoko ih kritikovali. Oni su na kraju počeli da grade
tu školu. Također smo pokrenuli pitanje divlje gradnje, da grad gubi milione evra od toga što nesavisni investitori ne uplaćuju doprinose za građevinsko zemljište. Oni su krenuli da se bave, po meni, na loš način, ali da makar govore o problemu divlje gradnje. Tako da ja sam zadovoljan kada neka naša akcija ima efekta, zadovoljan sam i kad sam ja opozicija, a kad ih nateram da nešto urade dobro za građane, jer ipak se mi ovim bavimo da bi bilo ljudima bolje, a ne da bi samo se promenili oni koji sede u foteljama. Tako da u tom smislu ja ću iznositi predloge i bit ću zadovoljan svaki put kad me poslušaju, pa makar oni i dalje bili vlast, a ja opozicija. A koja su konkretna... I također se s gospođom ne slažem sa time da se ne treba obraćati njihovim biračima. Oni jesu pod stravičnom količinom propagande, pre svega preko formalno privatnih, a u suštini SNS partijskih televizija, Happy, Pink pre svega. Bojim se da će to uskoro biti slučaj sa Prvom i sa O2, jer ih je kupio partijski čovjek SNS-a. Ali mislim da u konačnici su ljudi racionalni. Dobro. I da svako želi da ima 700 evra platu, a ne 250. I da svako želi da njihova deca žive bolje od njih. Tako da mislim da su ljudi negde racionalna bića. Ja ih sve poštujem bez obzira za koga glasaju. I naša dužnost je da pokušamo da ljudima predstavimo i neke druge informacije i da ponudimo neku alternativu. Ali ne znam da li ste primetili gledalci kada se javljaju program, to je ono što im nedostaje. Program zapravo imate, iako zbog nemogućnosti da gostujete u drugim televizijama. Tamara, njima ne nedostaje program. Njima zapravo nedostaje prostor gde opozicija može da iznese program. Oni zapravo ponavljaju, nažalost, ja ih ne krivim, ali ponavljaju floskule Vesića, Dragana J. Vučićevića i ostalih genijalaca koji na jutarnjim programima Happy-a i Pinka stalno govore opozicija nema program. Dobro. Pa pozovite me kod Deja i Sarape da objasnim program. Pozovite me upitnik RTS. Pa da vidimo da li nemamo možda program. Možda ćete sada ići na Prvu, recimo. Pa sumnjam. Sumnjam, mislim, znamo o čemu pričamo. Ali to je to licemerstvo. Oni govore opozicija ne predstavlja program, a onda onemogućavaju opoziciji da u javnom prostoru upravo to radi. Ali vidite da to ima nekog odjeka u javnosti. Pa ima, naravno da ima. Evo, što su onemogućili raspravu o budžetu u Skupštini Srbije? Zašto? Kad je posljednji put predsjednik Narodne stranke bio na RTS-u? Ali je bio na naslovnim stranama tabloida 5 dana za redom. Poslednjih nekoliko upitnika na onome što bi trebalo da bude javni servis, nema lidera opozicije. Razgovara se o kulturno-istorijskim temama, kao da je Srbija Švajcarska. Ajte, pustite nas na televizije sa nacionalnom frekvencom i na javni servis, pa da vidimo da li nemamo program. Evo, ja zovem i prihvatam unapred duel sa bilo kojim čelnikom SNS-a na bilo kojoj televiziji. Dobro. Još jednom da ponovimo, gospodine Jovanoviću, u subota 18 časova, plato ispred Filozofskog fakulteta, je li tako? U subotu u 18 časova na platou Filozofskog fakulteta bit će održan veliki građanski protest protiv političkog i svakog drugog, pre svega fizičkog nasilja u Srbiji. Pozivam sve građane koje se protive politici nasilja, prebijanju političkih protivnika, ućutkivanju neistomišljenika, pritiskanju običnih ljudi da slede jednoumlje aktuelne vlasti, da se pojave, da prošetamo kao slobodni, ponosni ljudi kroz centar Beograda i da kažemo možemo imati neke međusobne razlike i mi u okviru opozicije i pogotovo političke razlike sa ovim režimom, ali ne sme nasilje biti sredstvo obračunavanja sa neistomišljenicima. Srbija mora biti normalna, uređena, pravna, sigurna, stabilna država bez obzira ko je na vlasti. I to je ključna stvar. Dajte da uvedemo smjenjivost u Srbiju. Pa ako ova vlast radi dobro,
nek ostane na vlasti. Ako radi loše, nek probaju neki drugi, mlađi, sposobniji, pa ako i oni razočaraju, nek dođu neki treći. Ali da uvek postoji mogućnost da kaznimo one koji loše rade. A ne da uvodimo u Srbiju faraonski način vladavine, gde ako se ne slažete sa faraonom, bivate kažnjeni. To je pogubno. I to vidimo po tome što se u Srbiji loše živi, što je najmanji ekonomski rast u čitavoj Evropi, što država srasta sa mafijom i što vidimo da polako svi nacionalni državni resursi prelaze u ruke ili tajkuna bliskih vlasti ili stranaca. Hvala vam, gospodine Jovanoviću, na svim odgovorima i u ime gledalaca koji su se javljali u velikom broju, mogu da primetim. I eto, hvala na pozivu. Nadam se boljem odgovoru kada vas pitam kako ste u nekom od narednih emisija. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Vidimo se sutra od 10 časova. Doviđenja i prijatno.